Pa mi smo spremni kao i svake godine, dakle to je ona stara priča, tu je mehanizacija, mi imamo 7 vozila, 7 mašina s kojima radimo. Ima dosta soli, od prošle godine, ne znam, možda negdje 45 tona, već imamo ostatak od prošle godine. Normalno da ćemo dokupiti još, zimu krećemo uvek sa negdje 80-85 tona. Pa ćemo vidjeti kakva će biti, za sad nema nekih najava ni da će biti ovako, niti da će biti onako, ali mi svakako moramo da budemo spremni. Znate da već zimsku službu, pošto je malo snega, radimo sami, kada dođe one možda veće neke padavine, onda nam u pomoć priskaču podizvođači kojih ima, s kojima sarađujemo, tako da, ne znam, vidjet ćemo. Dobro, ja bih želeo da to, mi to naplaćamo pa nam dođu prihodi, ali prošla godina je bila vrlo slaba.